Milone, dobar dan. Dobar dan. Koliko je to negde posle tri? Ja sam sad bio u Ratarskoj ulici, tamo je sve završeno i boga mi da. Pravoslavlje. Prikazali su se Novomalci. Pa jesu, da. Domaćini. To je završeno, ja se sjećam kad ste počeli one pripremne radove, bili smo tamo. Da, Ratarska ulica je završena, ona je baš bila teška, bili ste sad tamo, snimali ste i kako izgleda usko ulica. Usko je tamo onaj deo, usko, krak na niž. Da. Obnovljena je cela, Ivišnjice, sve je porušeno, sve urađeno novo. Vidim tamo i trotoar je negde malo rađen. Koliko je dužina to je sigurno imao? 200 metara, ja mislim, od početka do kraja. Da, tamo do Vodenice, Bundine, kako oni zovu. E sad ovde ti je ekipa isto? Da, imamo ukupno sigurno, pošto zalazimo i u ovom parkovskom delu, sigurno imamo 400 metara ulice, menjamo i Višnjake i kreće priprema za asfaltiranje. Asfaltiranje sledeće nedelje. Iduće nedelje? Da. Kad planirate da završite to? Pa to, iduće nedelje, do kraja sledeće nedelje. Da, do kraja. Ti si mi rekao da se penjete na Staru planinu. Da, radi se gore. Gore se Slavinja i Zatovci, ali tako? Da, radi se. Šta se radi trenutno? Još uvek se radi ta priprema, zamena te kolovozne konstrukcije, one 6 km i više. I sad ćemo da krenemo betonske radove gore, te propuste i... Svaka čast. I ostalo sve. Da prestignete ovo loše vreme, da ne dođe loše vreme. Nadam se. Da. Ali gore je planina, vidit ćemo.